Inače, ako je već takva situacija, da li će onda iko da ide na summit BRICS-a iz Srbije, pošto smo pozvani da mu Ne, prisustvujemo? ne verujem. Ne verujem, ne verujem. Iako imamo dva ministra koji su navodno proruski, oni su možda proruski, ali oni nemaju slobodu volje, nego kako gazda kaže, kako Louis kaže, etat c'est moi, oni neće da idu nigde, a ova poseda Xi Jinpinga je istorijska i dolazak Xi Jinpinga i ponuda koja je data je bila da mi postanemo nova Švajcarska. Da bi mi postali izlog BRICS-a za ceo svet. Kao što je Titova Jugoslavija bila izlog za ceo Varšavski pakt. Svi su oni ovde dolazili, curili im bale kad su videli da mi imamo najlon čarape, cipele, rock muziku, ploče i ostalo, farmerke i Coca-Colu. To isto je sada istok hteo da uradi od Srbije. Međutim, ovaj čovek koji vlada Srbijom ne sme to da uradi. Čim je otišao Xi Jinping, on je zvao Hila i objasnio mu je da ostaje veran na evropskom putu i zove Šolca. A danas mi je došla, evo koji dan znam, 13. Jeste, Došla je Olena. Olena Zelenski, koja se sastaje sa suprugom gospodina Vučića i što je onako pljuvanje u licu je Rusino. A zašto ona dolazi u Srbiju uopšte? Da bi zakakila Srbiju. Mi smo videli da je ona bila i u Kijevsko-Pečarskoj lavri. Koje je pre toga oteta od vernika Ruske pravoslavne crkve na komunistički način, pošto su i Zelenski i Lenin u stvari iz iste matrice koja je antihrišćanska. I ceo ovaj rat u Ukrajini je antihrišćanski, antipravoslavni u stvari. Se dva pravoslavna naroda tamo između sebe. I što kaže admiral Lošo, posle toga će da gurnu Poljake, katolike, pa ga ne bi čudilo da traže i Hrvati katolici da idu da se bore kao što su išli za vreme Pavelića. Znači, cilj je uništenje svih hrišćana, a pre svega hrišćana Slovena. Jer su oni prvom i drugom francuskom revolucijom i Napoleonovim ratovima uništili hrišćanstvo u zapadnoj Evropi, a hrišćanstvo je ostalo u Južnoj Americi, kao katoličanstvo, ostalo je u Poljskoj hrišćanstvo, a u Češkoj, Slovačkoj je ateizam zavladao u velikoj meri, ali oni su ipak Sloveni. Znači, cilj je da se do 2040. Sloveni utamane ili potamane međusobnim sukobima. I to rade ovi što ime ne sme da se spomenu u emisiji aktuelnosti. Nego govore Amerikanci, Englezi, Francuzi, Nemci. Nikako ne smiju da kažu ko je gazda.